Vidi, Egore, kako koza skače oko njih. Šta to vidite u njima? A ako mogu da primetim, Danil je postao pravi tiktoker. Regina! O Bože, zašto vičete? Tea, bebo, zapravo su me šokirali. Kao i mene, jako su nekulturni. Pa, barem je Polina ovde, ona je naša. Ćao, devojke. Ćao, Polina. Slušajte, devojke, hajde da ne pričamo u isto vreme i u sloganima. Molim vas. Zašto? Pa zato što se to ljudima baš ne sviđa. Ali ne razumem, šta nije u redu što pričamo ovako. Da, Polina, čudno je, Polina, jer si nekada bila kao mi. I dalje sam kao vi, samo sam malo drugačija. Hajde da ne izdamo naše prijateljstvo. Ja sam Lena, ti si Polina. Ja sam Tea, ti Polina. Razumem logiku, samo ako nastavite da se ponašate ovako, neće izaći na dobro. A kako se škola može dobro završiti? To je to, škola je dobrovoljno ropstvo, razumeš? Upravo. A šta je tu tačno dobrovoljno? Nisam spavala noće, samo mislim o ovome. Da, i dalje sam u šoku. Jesi zvala Danila? Aha, ili dalje treba da ga zovem. Doveo ove devojke i sad treba da priča sa njima, ne sa mnom. Ćao. O, Regina, znaš li šta se dešava ovde? Šta se desilo? Šta, i dalje ne znaš šta se dešava? Nisam bila tu jedan dan, šta je moglo da se desi? Jel gospođa Julija pobegla ili se Mihajlo penzionisao? Nikita je počeo po starom. Ni jedno ni drugo. Onda, stvarno ne znam. Sada imamo 3 nove, strašne, glupe, užasne devojke. Da, devojke. Lena, Tea i Beba. A kakva su to glupa imena? To je neki njihov stil. Ćao, ja sam Lena, hladna kao santa leda. Ja sam Tea, mekana kao vuna. Ja sam Beba, najbolji hejter. Molim vas. Ćao, ja sam Regina, mogu biti vaša batina. Ti si ista kao mi. Regina, smiri se, ili si odlučila da pređeš na njihovu stranu? Pa, zašto da ne? Hoćeš li nešto da mi objasniš? Šta da objasnim? Objasni ko su tvoje drugarice. Mislila sam da sam ti ja BFF. Ne mogu da pričam sa tobom bez prestanka. To jeste, zašto ne pričaš sa mnom, nego sa njima? Šta vidiš u njima? Moram da idem. Šta, Polina? Odmah se vrati, nismo završile razgovor. Luiza, šta se dešava? Nema potrebe za tim. Pokušala sam da popravim Polinin mozak. Jesi videla? Sad ćemo da plešemo. Šta? Dođavola. Vidi, tvoj Egor kao koza skače oko njih. A jesi videla kako tvoj Danil igra? A Semjon, Dijana neće biti srećna. Slažem se, idemo na čas. Hajde, još malo igranja. Egore, šta se dešava? Imaš li šta da mi kažeš? O, Luiza, hajde se nama da snimimo TikTok. Lena ima 16.000 pratilaca. A kao što vidim, Danil, ti si postao neki tiktoker. Vidiš, ne može ga čovek odvući pred kameru sa mnom, a odjednom je naučio sve nove trendove. Kažem vam, devojke, Lena, Beba i Tea su najbolji drugarice od Poline, svetske devojke. Vlad, šta ćeš sa njima? Hajde da snimamo još TikTokova. Hajde, devojke, namestite se za novi video. Da, tako. Ti stani tamo. Ne mogu da dopustim da ove 3 budale postanu glavne u našem razredu. A šta da uradimo? Imam plan, ali ne možemo da ga sprovedemo same. Treba nam neko treći. Ko treći? Vidiš li kako ih gledaju? Gledaju im u usta samo. Regina! Da, to, bravo, devojke. Regina! O Bože, zašto vičete? Dođite i snimajte sa nama.
Regina, idemo napolje da pričamo. Ain't gon' feed you. I've been all on my grind, so why I need you? Regina, šta ovo znači? Jel se mi više ne družimo? Nismo ovo očekivali od tebe, Regina. Ili si zaboravila ko je ovde glavni? Ili si zaboravila na parfem od Luize. Da, i to jako skup. A kako ti to uzvraćaš? Devojke, smirite se, imam plan. Šta si smislila? Zar ne znate kako da neutrališete neprijatelje? Pa recimo da znam kako. Kažem Egoru i neprijatelji se razbeže. Da, primetila sam kako tvoj Egor pleše sa neprijateljima, ni ne pomisli na tebe čak. Pa šta da radimo? Da bi se neprijatelji neutralisali, mora se infiltrirati među njih. Kako? Pa šta kako? Moramo da se sprijateljimo sa njima, smešimo se, a onda kad one spuste odbranu, bam! Pojedemo ih. A, zato se ti smeješ sa njima. Pa naravno, moramo biti suptilne, a ne kao vi, koze. Pa ne znam, teško je slušati njihove glupe fore i smejati se. Baš je strašno. Pa ako se smešiš, nećeš se slomiti. Pa ne znam baš. Oh, evo ih ludače. Mašo, Luiza, nisam ovo očekivao od vas. Nije lijepo ponašati se tako prema novim devojkama. Što ste takve? Da, Mašo, zašto si takva? One su naši fanovi, navijaju za nas na utakmicama, pomažu nam da pobedimo. Zar te nikad nisi vikla slogane? Vrištala sam, naravno. Jesi zaboravio? Mašo. Okej, Daniel, žao mi je, nismo se lepo ponašali. Da, Egore, oprosti nam, nismo razmišljale, ni malo. Luiza, hajde, opraštam ti. Vidjet ćeš kako su dobre, samo malo više popričajte i to je sve. Da, momci, Maša i Luiza su shvatile svoju grešku i sada će biti ljubaznije prema devojkama. Hajde da ih zovemo, hoćemo li? Ne može. Ih, Semjone, zovi ih. Lena, Teo, Bebo, dođite ovamo. Šta je bilo, Sam? Da li si nas zvao, Sam? Jel nešto nije u redu, Sam? Da, devojke su shvatile da su bile nepristojne prema vama i od sada će biti ljubaznije i nežnije. Ćao, ja sam Maša, možda vaša drugarica. A ja sam Luiza, ponekad sam hirovita. O, kako slatko! Moramo da smislimo nove nadimke za vas. Da, zato što su nadimci cool. Tako je, bez nadimaka niste cool. Mislim da sam smislila, ti ćeš biti Maš. Savršeno, Maš, jedi manje. A ti ćeš biti Lu. Lu i Magarcu ćeš se svideti. Pa, sad kad smo svi drugarice, idemo u kafić na koktele. Okej, idemo. Znate li da je najbolji koktel mango marakuja? Ozbiljno, meni je čokoladni ipak. Ovo je užas, dosta mi je. Nemam više snage da se smejem. Polako, devojke, morate biti strpljive. Ako ti plan ne uspe, Regina, ne znam šta ću ti uraditi. Sve će biti tip top, Maš, Lu, idemo na koktele. Nemoj nas Nemoj. tako zvati.